ti ja ujutru, a nešto me zavija stomak, jeo sam neki kupu sločetinu. Ma je ono, cijepi me. E, ali, daj skutu i srđa, pošto je bio, razumeš, iz Aleksandra Čupki, on je donosio, razumeš, to oporio na to, i mogu vam kažem da to Aleksandrovačko vino. To Aleksandrovačko vino. Ljure, ali mnogo, bre. To je katastrofa. Čekaj da. Znači, to. Samo što je ovo ono fabričko, a ovo je domaće. Ovo je jedno od 25 puta je bolje. Ja je ovo ću nešto da izjavim za temu. Ajde, da mogu da nađem kavurma. Gde ima jeftina kavurma, to me ne interesuje. Evo ga i ovaj. Na televiziji? Budemo na televiziji? Na televiziji. Na televiziji. Molim vas, slikaj me. I mene... Za art televiziju žena i dom. Žena i dom. Žena i dom.